ovaj put izuzetno vredi, ne samo ovaj, nego bilo koji se napravi put. I izuzetno smo zadovoljni ovim što se radi, što radi oblast. Vama je sad Krupac bliže, ne idete oko? Pa kaki, bliže i brže. Tako da, izuzetno smo zadovoljni. Za poljoprivrednike su atarski putevi veoma važni. Čaki, pa da, brzo se dođe. Ne, izuzetno smo jednostavno zadovoljni, nema šta da se kaže. Ovo je izuzetno dobro što radi lokalna vlast.